Sveti Jovan Zlatousti, pouke za svaki dan u godini. Nemojmo težiti mirnom, već hrabrom životu. 13. i 26. maj, sveta mučenica Glikerija. Nemoj želeti zaštićen, lagodan i bezbedan život, već želi život koji će biti nepokolebiv u opasnostima. Onaj ko ostane u pristaništu i onaj koji plovi preko uzburkanog mora, neće na isti način pokazati svoju moreplovačku veštinu. Prvi se pretvara u lenjivca, nemanog čoveka i slabića, dok drugi kroz izbjegavanje mnogih podvodnih stena i nadvodnih hridi, kroz borbu sa mnogim burama i drugim morskim opasnostima, sve to podnoseći osnažuje svoju dušu. Uveden si u sadašnji život, ne da ne bi ništa radio, da bi lenstvovao, valebario, da ne bi trpeo nikakve nevolje, već da bi kroz stradanja postao slavan Bogu. Nemojmo težiti ni mirnom ni lagodnom životu. Takva želja ne priliči hrabrom čoveku, već strvu i više beslovesnoj životinji nego li umnome čoveku. Moli se usadno da ne padneš u iskušenje, a kada padneš, ne žalosti se i ne smućuj, ne padaj u očajanje, već koristi sve svoje snage da bi se pokajao i stekao slavu u Bogu. Najhrabriji među vojnicima, čim čuje trubu koja poziva u boj, već vidi pobedu i vence. Sećajući se slavnih predaka, tako i ti, čim čuješ zvuk duhovne trube, ustani i budi hrabriji od lava. I kreći i u vatru i na mač. Istinski hrabri ljudi postiđuju i stihije. Izveri se boje hrabrih ljudi, makar skapavale od gladi ili bile prinuđene osobinama svoje prirode. One, susrevši se sa hrabrim pravednikom, zaboravljaju na sve i povlače se, odustajući od svoje razjarenosti. Ograđuj se oružjem duhovne hrabrosti i nećeš se bojati čak ni vatre, makar pred sobom video plamen koji suklja do neba.